Evo malo da čujemo šta priča Dodiklja. O tom neko izlazi. Ima vremena, mi se tačno dogovoriti kad ćemo izaći. Tačno, nije li. Kad to bude, evo, uzeti na sebe obavez da tebe zovem sat vremena prije da te obavijestimo. Presmiješno. Presmiješno. I to kad odemo, još se nikad nećemo vratiti. Srbiju BiH nisu jednoglasni čak niti u ECO. Evo, umao se nisam prepo Dodikljavi. Zato je potrebno da imamo veliki stepen jedinstva. Ma doba, nebitni ste ljudi uopšte. I kako opozicija glasa za ovo, predstavnici opozicije, a ovdje ne treba se dijeliti. Ali nebitni ste ni vi, ni opozicija, ni ništa. Spreman sam da za ovo odgovara. Rekli ste, gospođo, ma kakvi vi, da sada ne smijemo da pokleknemo. Ma i ova, svi ste tam nebitni, apsolutno. I tu se mi konceptualno razlikujemo od vas. Ja bih rekla, ako sada nastavimo, možemo rizikovati da ne bude Republike Svi ste isti, niko tu nema previše razlike. Harisu Silajđiću, što imamo Republiku Srpsku ovakva kakva jeste, potpuno funkcionalnu. Tražimo hljeba preko pogače. Pa normalno. Nijednom Srbinu ovakva Bosna i Hercegovina nije tijesna. Pa što bi bila tijesna kad provode šta hoće. Ljudi biti privedeni danas za 3 ili za 5 dana. Važno je da će biti i važno je da u realizaciji te operacije ne bude žrtava. Samo da ne bude protesta kakvog. Nemojte, molim vas, ljudi, znači u Bosni, nemojte, molim vas, nikakav protest. Eto, pola vam ovi iz RS-a ljudi hoće da mijenjaju nekakav ustav nečeg pizde materne da bi se odvojili, a u Bosni su svi prepali, da ne kažem težu neku riječ. Svi smo se baš prepali, eto molimo Boga da neće biti ništa od tog. To samo budale. Samo budale mogu tako razmišljati. Pa da nek se odvoji, evo, tako. 30 godina jednu te istu priču, pa da molim vas nešto uraditi. Pa šta, eto, ne smije se Dodik uhapsiti. Ne smije se Dodik uhapsiti. Na sceni politička odluka da Republika Srpska ne priznaje sud Bosne i Hercegovine i odgovarajuće tužilaštvo. Ma i to je čista politička odluka. Dakle, nemoj da bi nema priznao. prostora za pravo i sad smo u jednoj političkoj krizi, možda najvećoj od kako znam za sebe, svaka kriza je najveća od završetka rata. Ne pravnom represijom, kako što je Sarajevo krenuo, kako? ozbiljnim političkim razlogom. Kako? Samo treba pričati s Dodikom 30 godina, evo vidite dokle je dovela pričanje s Dodikom. To za mene ne postoji više. Ja, onog sam zaboravio, moramo Špirća malo spomenuti. Moj pristup tome, znači ja ne želim niti hoćeš da idem tamo i ne da idem, a moja saglasnost mog odlaska tamo nema. I naravno nećem prihvatiti nikakvu presudu. Ma dođeš, nis budala. Dodik je već najavio Ma da će nis se budala. slobodno kretati unutar entiteta, a to kaže neće me privesti niko. Ivan Hrstić, N1. Svaka čast, eto. Spasio Srbiju i Srpsku i srpski narod. Svaka. Da se sve strahuje. Samo nemojte nikakve proteste. Nema u Bosni, ne smije za nikakav protest. Samo se strahuje. U Bosni možemo strahovati i imati. Strahovi i nemoj nas.
nemojte nas, samo da rata ne bude, bla bla bla, koga boli? Nek bude, šta? Nek bude, ba joj, kada je bitno, svakako jednom, ko što onaj čelavi reku, mora se, ja sam spreman za to da odgovaram. Pa da jednom rešimo, pustite nas ljudi, da znamo na čemu smo, a ne razgovor i dijalog sa ovim klošarima. Sve ovo treba pohapsiti, što je na bini. Sve što je na bini, tapa tapa. Evo, doće Vučić da pomogne Dodiku. On nema on problema u svojoj državi. Moj budale. Neko se prepane. Meni nisu jasni ljudi koji se prepadnu u Bosni kao još čuo šta je ovaj rekao. Ljudi dragi, pa to su sve gluposti. Vidiš, ne zna čovjek, još gadno ne govori, makni se. Vidiš, ne znam kud bavulja pozdravlja se bez veze s ljudima i za osiguranje. A joj, šta mora prevodioca da razumije, ne zna ruski Dodik. Joj, Dodikljavi, ne znaš li ruski, evo ti. Neno, grbav. Evo, svaka čast. Svaka čast, nema šta. Ali Dodikljavi vas munta 30 i nešto godina, gledaj, crče sve. I nekom i dalje bejagi strah nekog, strašno šta se dešava u Bosni. Oj, braćo, mila, jeste napor. Ko vjeruje ovim likovima i da oni nešto, to ne bi. Samo treba zapamtiti kako se zovu svi i da znate poslije kroz istoriju ko je kakav bio. Seljačić. Ma kakav. Dodikljavi. Ja ne znam kome, samo kome je on zanimljiv i ko se njega još uvijek boji. Presmiješno.